kao grad treba da podrži naravno i svoje prvoligaše, ali sve ima svoje mere. Po meni je najbitnije da se ulaže u decu i u mlade i da se radi sa njima i da jednostavno prave svoju decu i da od tih momaka za kojih za par godina postane neko reprezentativac ili prvoligaš u nekom sportu, tako da ideja je bila danas, smo zaista vodili razgovor u dobrom smeru i išao i vidim da postoji dobra volja prvenstveno ljudi koji vode grad Vranje, da se nađe idealno rešenje za Sportski savez Vranja i za celokupni sport. Pričali smo o dosta tema, ja sam spreman da pomognem kao predsednik Sportskog saveza Srbije maksimalno, koliko god budem mogao u mogućnostima Sportskog saveza Srbije, što se tiče pravnih stvari, što se tiče pomoći da bi se možda dobila i neka finansiranja za taj sportski rekreativni centar i jednostavno mogu samo da kažem da sam zadovoljan prvenstveno kako gradonačelnik i ljudi koji su pored njega razmišljaju o sportu.